jutro ljudi. Ovo je prvi vlog na mom kanalu. Dobro jutro, Ipe. Jutro je ljudi previše, ne znam ja kako se zove, ne znaš niti vjerovatno. Da. Nismo se probudili, uglavnom. Pogledajte vi, molim vas, kakvo je vrijeme na polju. Snijeg pada, logično, za jakšu, za to, za sjetu u kući ili eventualno vozit auto. Pogodite šta će Ipe danas da radi. Motor. Vozit će ljudi moj motor. Ni manje, ni više motor, sve ću vam snimiti da vidite. Jedan stepen. Da. Jedan je stepen, snijeg pada. Da se zna samo. Da Dario zna da plati žrtvu, jel' tako? Evo, zato sam se obukao, vidio. Gledajte ga ljudi, obukao je, ja mislim da se nikad nije obukao ovoliko ko što je sad. U svakom slučaju, ljudi moji, snijeg pada, ubi se padajući. Mi danas putujemo, zato i snimamo ovaj vlog, ali imamo tu jednu malu obavezicu koju moramo da obavimo. Sad ćete da vidite. Evo ga ljudi, vidite da se nisam šalila. Impadin stvarno vozi motor u martu, kad snijeg pada, kiša pada i sve. Impadin vozi motor. Dario, vidiš ti šta mi za tebe sve radi. Jesi preživio? Dobro je, živ sam. Sigurno. Mm-hmm. Kako ide? Ide, koham ide. Dobro je. Ide. Jesi snimala kako vozim? Jesam malo, topli je meni, jel te toplo, meni jest? Jest, dobro je. Ajde ljud, drži se, evo, Dirko je došao do mjesta gdje treba. Tako da, idemo dalje ljudi sa današnjim obavezama, ne znam ni sama koliko ih imamo. Evo, usjelo neko sunce. Dobro je ljud, preživjet će, eto, vozi motor čovjek, ako nikad niste vidjeli da u ovom periodu motor voze ljud samo Dario, Nerko i Cogu i niko više. Eto vidiš, ode mi ja dok prođem gužvu, god nam treba. Vidimo se ljud moji šta će biti dalje, javljamo vam sve. Ćao! Evo meni Pavla, čao Pavle! Kaže čao, Marine Vlog! Ništa Pavle se ne... Pablo nas ne doživljava, u svakom slučaju. Krenula sam da Pablo odvedem u, hajmo reći, pet hotel, jer ne može ići sa nama pa će on ostati. Ima tamo nekog džuga i džugaricu. O tako, Pavle? Pavle ne surađuje, vruće mu je ljudi u autu. Uglavnom, idem sad, vodim ga, ostavljamo ga. Malo mi je žao, ali bolje mu je ljudi da ostane, da se igra s ukama i da bude sve redovno kako treba, nego da ide sa nama, da se vucara po autu, da mu bude vruće i šta ja znam. I plus mi idemo, ima mala beba, pa ne može da ide. U svakom slučaju, čujemo se opet. Ćao Pavle, reci čao. Ćao Nerko. Časi. Evo mi jeste. Gledajte ljudi stvari. Tona, ne znamo kako ćemo sve potrpati, ali nema veze, snađemo se. Idemo po saobraćajnu od auta, zamalo da ne odemo zbog saobraćajne, ali eto, otišli smo. Pavla sam odvela, vidjeli ste, testirali smo se malo prije ljudi, zaboravila sam da snimam to, a vjerujte, šteta što nisam. Znači, ja sam plakala koliko me... Ja stvarno ne znam što bi ovoliko sad zagurala gore. Ne znam. Ljudi, testirali smo se stvarno dosta puta, nikad nije bilo ko sad, ja ne znam šta je ovo sad. Uzimamo ljudi saobraćajnu i krećemo. Kad krenemo, baš krenemo, javljamo vam se. Na kraju smo uspjeli sve stvari potrpati u gepek, uzeli smo saobraćajnu, Nirko jede i krenuli smo napokon. Žvači, nema veze, čekat ćemo minuta šutnje. Jesam, tako je. Krenuli smo i javljamo vam se kad nešto bude zanimljivo. Thank you.
Nakon 5732 godine smo napokon stigli. Ja, evo, dođe. Dođe Role. Evo ga Kole. Samo mu se čelo vidi. Stigli smo, sati je... 5:17. Idemo sad leći jer moramo ustat prije nego što legnemo. Čujemo se sutra. Dobro jutro. Jutro. Evo ustali smo ljudi moji. Ustali smo malo davno, ali dobro dok smo se spremili. Nismo ustali jer da bi ustali morali bi leći, a nismo ni legli. Spavali smo 2 sata. Jel znaš za tu foru? Ne znam. E ljudi, spavali smo samo 2 sata. U stvari ja sam malo duže. Spavala sam ja kad si ti otišao. Ponovo smo u autu. Ne idemo kući. Idemo na jedno mjesto, a posle ćemo vam reći gdje. Impe, kako se osjećaš posle 24 sata vožnje auta? Dobro, nije toliko loše. Ljudi, mogu mi smo vozili skoro bukvalno 24 sata. Znači, bez pretjerivanja, krenuli smo u 4 od kuće. U 4 posle podne, 12 sati smo zapravo vozili. Došli smo u 4 ujutru, ljudi. Roknuli smo se zamalo, sad nas... Ispom je telefon jer nemam onaj, kak se zove? Koji? Mora mi ljudi kupit, ono što se drži telefon. Aha, ne znam. Nisam se pripremila ljudi kako treba, ali nema veze. Sredili smo se malo, pogledajte Impića mog malog košulji. Ej, vane on ljudi kad vozi, samo vozi, vidite ga. Ajoj! S njim da se vozite i da vas ne zaboli vrat od konstantnog guranja glave naprijed, to ja mislim nije moguće. Još ja sam moram da držim i telefon zajedno. Ćao ljudi moji. Evo mene, morala sam da snimim ovaj dio od kuće zato što sam naravno zaboravila tamo da snimim. Bilo je previše uzbuđenja svega, ja sam totalno zaboravila. Ne znam da li vam se sviđa moj prvi vlog. Ako želite još vlogova da snimamo, idemo na još neka putovanja tako da bi mogla još nešto da snimam zanimljivo. Pišite mi obavezno u komentare da li želite još vlogova da snimam. Ako želite, naravno da mogu da se malo pripremim, da malo opreme neke nabavim, ja ovak telefon držim sa isto medvjed nekim, o tom potom. Ako vam se logično sviđa ovaj video, lajkujte ga, subscribeujte se na moj kanal da dođemo do 100.000 ljudi moji, a mi se vidimo u nekom drugom vlogu ili nekom drugom videu. Ćao ljudi moji!